Nikola, zimou bude najlepších debacha na pláž. Vidíte, děvojky! Oktobar 2024. Evo nas kod Herceg Novog i tim povodom da napravimo jedan trt Herceg Novi od Meljina, Herceg Novi pa ka Igalu.
Eto, to je bio trt Herceg Novi. Nisam obišao Igalo, ostavit ćemo za neki drugi put. Mogli ste da vidite šta Herceg Novi nudi. Mnogo stepeništa, što nije loše za kondiciju. Tako da, put pod noge i upoznajte ovaj grad. Da radi samo ono što mu prija. Znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija. Da li je odgovor za sve probleme utopija? Utop, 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 utopija. Podcast utopija. Podcast utopija. Utopija. Utopija podcast.